Pozdrav svima ljudi, ja sam Vin-Action i danas ću igrati Counter Strike sa ovim ovdje likom. The Packy Bro. Ćao. Ajde bre, igramo. Igramo. Nezgodno mi imamo tvoje što mi stoji, ali nema veze. Ti sam uzao dobro. pušku, koji sam ja debil, krenuo sam bez puške. Dođi ovamo. Dođi ti ga. Ko je ovaj? O, dva je. 1-0. 1-0 je. 2-0 za mene. Imam ja 2. Ja im jedan. 3. Imam 3. Ali imam pušku, aaaa. Imam ja. Jesi ti živ uopšte? Da, Gde si? u B. Nemam B. Kako je stvarno imam B? On nije znao da Dođi. ima B. Evo ga. Ćao. Ti igraš protiv mene, joj! Sam se zezno, nije te pričam. Evo upravo sad vidite na sred ekrana njegovo ime. Ko mi puca? A nisam ga vidio. Čekaj, mogu ja da igram kao ti? Mislim da gledam kako ti igraš, ne mogu. Evo, gledat će mog samuraja. Ne, pozdrav za sve samuraja je samuraja. Šta je sam, ne mogu izgovorim reč. Mora da idem u drugu stranu. Ko sam ja noob? Ljudi, svi dole u komentarima pišite Packy Bro je noob. Ja? Pa da. Wow! Kako mi stojala? Ovaj Marko neki. Njemu Aha. malo više laguje komp, znači... Uzeo je baci bombu, ono stoji u vazduh i okreće se. Promijenim laguje mu. Pa malo glupo se gleda. To koji zna da bije. Haubic. Inače, pozdrav za sve ove ljude koje vidite ovdje. Naravno za onog 2, 3, 4, 5 6. u policajce će to ne važi. 5. 27, vedimo vas, jahehehe. Koliko mi like FPS Ajde čovjek. radimo jedan kao challenge. Ko prvi stigne do 2, ne, ajde do 15, on je pobjednik. Ja Može? im jedan. Ja imam 3, 4. Pa tebi lako kad imaš 3-4. Pa kad znam da pucam. Nema nikog. Svi ste na B. Aha, znam da si. Jedno znam da je. Sad ću go ubijem. To dvoje su tu. Ubio sam jednog, geng. Jaj, nisam me ti upucao. O ne, nisam ja. Pucao me neki Kalauz. Dobro ime Kalauz iz iz onog filma. Znaš kako se zove film? Ne znam ja da kažem kako baš. Ne da se kažeš. Pljačka trećeg rajha. Vidiš da znaš. Pljačka trećeg rajha. Vidiš da znaš. Malo da promijenimo stranu. Inače pozdrav za sve noobove koji su na ovom serveru. Ljubac. A daj. Kako ja Gdje sam baš ubijem nekog. Baš sam ti... Treti sam, opa. Oooo. Kako mi uspije bije kroz zid? Svi dislike za ovo. Dislike. Ne, nemojte na moj klip dislike, nisam to teo kažem. Ti kad nije fair. Ti dok još se nismo krenuli, ovaj si već ima soboj. Daj meni. Gubim se! A šta? Gdje si ti uopšte? A ovome? Gdje je ovo si? Treći. Joj, treći. Ajde, pokušaj da pristigneš tog prvog. Ajde, vidim da možeš to. Ajde. Ajde, ja ću baš, ako to uspeš ima da isječem taj deo klipa i da ubacim. Baš to ima da snijem ako ga ti pretekaš. Kako? Kako? Joj. Nikako ne udarite u svoju 100 ruku. Iako se to nije ni čulo, ali nema veze.
Koliko imaš Peki smrede? Peki smred? Hello? Hello? It's me. Molim. Koliko imaš? Dođe šta? Šta je ovo? Yes. Ubio sam jednog, mada nemam pojma ni kako sam to uspio da učinim. Sad ću jedno moje skriveno mesto. Jaj. Nestite tvoje glupo mesto. Sad ću ja se sakrizam kako ti je. Ljudi, glavu tu bio. Bajo moj. Našao sam easter egg. Nisi. Jesam, TF2. Iz igrice TF2 sam našao easter egg. Ti nikad nisi ni vidio TF2. Team Fortress, točnije. Da. Yes. Nisi. Kako uspa? A, nije. Uzme, znaš on kako kad treba staviti bombu, ono što se učitava kao. Dobro. Treba da stavi to za bombu, uzo pušku i on mu si dalje učitava, ono. Aha. Al, kad stiglo do kraja, ono se prekinulo i mora opet da se postavi. Ajde, imate još 17 sekundi. Mi uvijek bedimo. Mi smo najbolji, bedimo 29-25. Evo da vam, što možete sad da vidite, ja sam našao jedan easter egg. Ta. Ajde, gdje je taj easter egg? U A ili B? Kod B. Na ulazu daj zaslepen s bombom. Na ulazu B. Aha. Što bio ovi, ja ću se malo dalje. No. Na ulazu u B. Vidjet ćeš referencu TF2. To si čuo sam kod jednom broja. Dobro. Ali ozbiljno? Aaaa, kako bi bio pro? Ti si prirodno retardirana osoba. Neka prirodno retardirana osoba me ubila. Nisam ja. Ajde, upali klip. Se reče? Upali klip. Pa klip mi upaljen. Dobro. Noob. Ajde, ne mogu se popnem. Inače, vjerojatno će se svi smijeti na ovom klipu, ali... Ubij me s bam bam! Gledaj paš kroz pod! A šta vi radi, još malo pa će vidiš te zmajevi ovamo. Ozbiljno, ovaj prolazi kroz pod, ovaj me ubija s bombu, ovaj me bije kroz zid. Svako nešto radi. Daj, šta je ovo? Sam što izašao bio meni. Čekaj, ne daš da igraš. Ti si noob. Da, dobro. Hahahaha, noob. MTA, my truba. Moja truba. Maja. I am believing. Svi pogledajte moj drugi kanal, originalni, Win Action. Šalim se, ne kaže se win, nego win. Nego je to malo metaforično. Pogledajte dole što... Nisi vidio šta je dole pisalo. Ne, i trenutno tražim tebe. Evo si. Ja 6 sam- kila. Imaš duplo više od mene. Hvala. To i M. Što pišeš b? Ma slučajno sam. Kliknuo sam slučajno Z. Zar se ne kuca na T? Ne, ja kod mene je da Z. Kod mene na T. A da li je moguće da prošle njih 10 i onda ja kad sam teo da odem, oni mene naši da pucaju. Kuku. Prođu 10, nije ništa. Šta me? Prođem ja... Bom. Pa da, ja ću sad da idem sam protiv svih, ovi moji nek crknu svi. Vidio sam to kod nas se ženski skoro igraju. Ili Kinezi neki. Inače nemamo ništa protiv Kineza, ali oni su žuti. A zna neko kako nje uče mačka Schwarzeneggera? Miau! Bjau. Inače pogledajte
Muđin kanal, sad ga bukvalno reklamiram, ali... On je meni omljeni youtuber. On i Adam Bro. Meni je Ksai i Adam Bro. Ajmo ovako ćemo. Oj, imam 4 kila kad sam ubio jednog. A, izbino. Kad si bio nekako. I to je Kada taj ovo- emblem. What? Kad... What? Ne mogu da postavim na T. Neko me pukao. TNT. Neću dobijem copyright. TNT. Ne treba mi još. Pam, pam, pam. Gdje Dođi. god. Gdje god da Dođi, pokušam. dođi. Gdje god da pokušam da idem ja. Morati do nekog CS. U tu bio? Nope. Aj, mrtav si, la, mrtav si. Šta ćeš i ti Inače ubas? ljudi, ako se pitate zbog čega me oko secka, to je zbog interneta. The Serbian boss. Samo ova slika se samo menja. Koja slika? Nije bitno ta slika. Ovo zaslepili me. Pa! Šta je bilo? Ovo nije fair! Pucam direktno u njega, njemu nije ništa i on me ubije. Imam 11 kila. 11 kelta to jest. Jer ako imaš 11 kila, tu ubijem odmah. Gle. Mislim u igricu tu ubijem da bi dobio još neki kill. Imam 6. 6. Pa sam malo probio jednog. Inače ja stalno vam otvaram malo da vidite koji je rezultat između nas. Malo se potrudite da ga nađete. Idemo ovako bas. Inače, ako on pobedi, meni to ne smeta. Ja od uvijek nisam znao igrati Counter. To je bila njegova ideja da igramo. Pa, rekao, ajde da probamo. Čija ideja? Čija ideja? Tvoja, rekao si, ajde da igramo Counter. Sad niste mogli vidjeti moju facu. Odlična ideja, mogu sam stavim facecam. Jaj, izvinite ljudi zbog toga, vjerojatno ću u sljedećim klipovima biti facecam. Možda i neće, ne znam, vidjet ću. To sve zavisi od uslova, ali... Nema veze. Ljudi bi žeće da imam facecam. Ovo, ljudi bi mogli da vide koliko se ja u stvari nerviram, a na mikrofonu zvučim kao da me baš briga za ovaj klip. Šta klip po klip, sam da završim nešto bez veze. A u stvari ja sklonim mikrofon da se ne čujem i nerviram se po kući. Znam. Me imam osjećaj da je neko ovdje, znao sam da je neko ovdje, uvijek je neko ovdje, uspio sam! Pam pam pam! Koliko sad? O, 5 kila, popravljam se, 5-6. 56. Sam što sam izašao, on nije fair. Pam, pam, šta meni sam napravio cijelo da nisam ni izašao. Win, action. Mrtav sam. Jaj, kad će još da bude gotova ova runda. Inače zbog nekih uslova morat ćemo igrati samo do 10 kila. Da. Sorry ljudi zbog toga. Da, sorry. Možda ću ja vjerovatno da imam 15 kila, ali to nema veze. U jednu rundu ću pobijem vas nekoliko i tako ću da imam 15 kila, tako da ne brinite se zbog toga. Ajde bre. Kako mu uvijek bomba? Begaj mi odavde. Cipi, još nisam ni izašao, mi meci prolaze pored mene. Ti si pametan što stojiš ovdje. Ko? Nemam pojma, neki... Veli. Vali? On je bolji od mene, ima 7 kila. Noob. Svako ko je bolji od mene je noob.
Svako ko je gori od mene je profesionalizam. Daju. Šta ti bre dam? Traje vas najmanje jednog. Ovo nema niko, vjerojatno. Ma ima. I postoji youtuberi. Kako? What? Šta? Kako Vali ubio neku Mario? Marija što zna da bije, bre. Žensko, a bije kod je Peki, bro. No da. Hoću kažem nikako. Ajde, da, sad će svi tako pucati muzici, imamo VH, ajde. Ti kad pronađeš server, to ili ima neko AIM ili VH. Ili OB. Ili... Oh, what the fuck! Ćao. I zašto sam u armiju ovih? U armiju nas. I baš sam te jao od svih armija na... Ja sam te ujao. Koliko imaš kila? 7. 7. Daj, spum preko čovjek ide. Da, si vidio ti ovo? Zakočili... ja se zove profesionalac. Što? Kako? Evo, predzadnji kod njih je profesionalac. Profesionalizm. A nije ko ovaj ovdje noob, protiv kojeg igram. Sad kao ja znam da ubijam, inače posrećilo mi se oko više put da ubijam nekog kroz zid. Ali koliko vidim to je ubij Bože. Mislim ubij njih Bože, ne mene. Zašto mene ubijaš kad njih trebaš? Uh, 15 na 15. Dobro, eto, uvijek ima vas više. Inače, ljudi, ako niste znali, ovdje će vas 100% promašuju. Kad stojite. Da li je moguće da pucam u njih i da im nije ništa? Neću da udaram, uz to boli me ruka. I to sam i ja našao. Inače, napisao sam nešto to, ali... Ako je neko uspio da vidi. Ako nije, onda sad nek malo vrati klip i... I ja ne. Vrati klip u nas. Gledaj koliko imam ovoga. 9. Mhm. Neću sad kažem reći neko na sve se teo kaže. Yeah! Bitch. Neću još da psujemo klipovima. A daj. Ne, neću Nisam još da gledao psujemo video. klip. Nemoj neko da ga ubija, nemoj neko da ga ubija. Ko? Ubili ste ga! Koja budala ga ubila da ga sad ubijem? Bomb has been planted. Petre, mislim da mi se učinilo da te neko sad upravo zvao tamo u dvorište. Ne. Jeste, čuo sam neko viče Pek iz brode! Ma, ne zese. Lord of Sandwiche. Tako te nazvali. Kaže Lord of Sandwiche dolazi ovamo! Moraš da mi napraviš jedan sandvič. Nemoj sad ti da me zeze, ako mi svi ostali zeze. Pa, zar to nije cool? Ne, to nije cool. Po meni jeste. Noob. O da, sad svi koriste snajper, ja mogu ja da idem sa snajper. Me nerviraju više. Ajde, si dobio šta i 10. Što mu ne stane internet, barem na trenutak da mu ne stane internet, da mu izađe iz igrice da ima 0 kila. Ajde, ako postojiš, Bože, učini mi tu uslugu. Profesionalac, nisam snimao. Snima se! Ti si napisao snima se! Napiši
čekaj, ja ću. Jo, da mi ovo Y ili Z. Ajde, pusti ga. Šta, ajde ja ću napišem. Neću, hoću ja da napišem. A, izvinite ako bude neka greška, pošto nije internetu što kuca. Aaaa, uspio sam! Yes! Z ili Q. Ajde bre, pukni više ta bomba. Bomba. Bam, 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 Upropasti mi klip. bam. Izvinite ljudi, morao sam da prekinem klip zbog toga što mi je neko ušao u sobu, ali nećemo sad o tome. Nastavljamo. Ja sam umro. Nastavljamo tamo gdje smo. Rekao sam dek smo umjesto des smo. Nastavljamo tamo gdje smo stali. Pam, param, pam. Budi mrtave, o falim te bože, ja dobijam nekog debila ovdje. Svi ste vi mene ubili, barem po jednom ili dva put. Jo, majko milo. Inače pišite dole u komentarima da želite još da snimam sa... Neću kaži to ime. Dobro. Taki bravo. Da, inače on se trenutno zove Lord of Song. Da, Ili ti Lord of Sandwich. Jedi ga ono. Dobro, ajde, nastavi pričaš. Prebacili su me! O, to. A, Aaaa, ništa, nastavlja se, la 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 la. Inače ljudi, ponovno mi je neko ušao u sobu. Uvijek ću da prekinem kad mi neko uđe u sobu, zato što me nerviraju. a daj, gdje si ovaj? Evo ga. Mrtav sam. Zašto sam ga ušao da ga vidim? On Ne voliš da me gledaš. Inače ljudi, ako niste shvatili šta se upravo desilo, mapa se restartovala kada je on imao 9 kila i Bog postoji ljudi, uvijek verujte u Boga, jer sam tražio samo da mu se restartuje skor. Što sam i dobio. I to je ekstra. Šta? Inače, sve što želite tražite od Boga, on će vam vjerojatno to ispuniti, osim ako ne tražite... Igramo, pošto se sad restartova mapa, igrat ćemo do 3. Do Zbog 3, neki uslova. već sad imaju 4. Zbog uslova. Evo, upoznajte mene, je pobedio, to bi bilo to za ovaj klip, šalim se, nije to. Ja, koliko ja glupo se uopšte čujem ovdje. Izvinite ljudi ako se mnogo glupo čujem, znam da mi je glas užasan na mikrofonu, pogotovo kad se smijem. Smijem. Smijem, da. A šta mene prebacilo z vas, sa. Ajme prati. Ja Ne. sam prvi. Drugi sam. Pa nemam pojma na koju si stranu ti išao. Vam. A? Prešao sam A. A, Tamo. ti ideš u A, ja sam u B. Jel ima tam neko da bi? Internet mi se prekino, Gle. internet me je prekino. Kako me upucao, upucao on me je, al ne znam kako to bre. Okej, zbog još većih uslova Neće Idem sad sad ovdje do da jedan. prekinemo odmah klip, a? do 1. Ko prvi dobije klip. Ko prvi Ko dobije prvi? klip? Može, ko prvi dobije klip? Ajde, da vidimo ko će prvi izbaciti Ko klip na svom kanalu. Ko prvi da dobije 1 kill, on je pobjednik. Ja, koja fora FPS Nije, ti mi... treba dobiješ 4 killa, ja treba dobijem 1 kill. To sad ne važi, ja sam imao 9. Nisi imao 9. Imao sam 9, nemaš dokaz. Imam. Nemaš. Kad bude Jer na kraj sam pucao svi i izubijao sam ih i... Dobro, ajde ko prvi dobije kill? Nema ništa, shvati već. Otišao sam ja u WC. To sam inače malo pretpevao dok je klip bio prekinut. Jer sam teo da malo ubrzam klip jer je dosadno. Da, mislim, ko još hoće da gleda nekog zbog glupaka. psa, čekajte tren. Neću već da ga doneseš da laje. Joj, da li je moguće da je otišao? Izvinite, zbog prekida Ja nisam- pa smije Ja laj. nisam ubio nikoga dok je on
stoje u jednom mjestu. Ljudi, izvinite što se prekida, ako se prekine još jednom, znajte da mi bandikem nešto izlazi, ne znam zbog čega. Prekini klip, gotovi smo. Neće Imam prekinula. 2 kila. Pa to nije fair, ti si dobio kill dok sam ja nameštao bandikem, tako da se to ne važi, moraš da imaš još jedan kill. Čekaj, Važi. kod mene piše da ti imaš jedan kill, ne 2. Pa mislio sam da sam imao 2, Ti moraš da ti piše 2, meni 1, jer nije fair zato zbog mog bandikema. dobro, ajde. Nastavljamo tamo gdje smo stali. Ma šalim se gdje smo ovdje stali smo ovamo, bili smo mrtvi. Pa se kad neko izađe, doli direktno mene u glavu krenu. Šta mi bio opet ovo? Dođeš tu? Gubim se. Nisam Ajde, pustite mene, hoću ja da gubijem. Nisam gubio. Umr sam. Zašto ne mogu bit ga? To je jedan glupak, haha. Bujaka. Inače, vjerojatno se pitate zašto uzimam uvijek ovu pušku, to je zbog toga što nemam para. Nemam money. Sad ću da... Joj, ubi me Ako s flašku ima će money. me... Aha, S flaškom jedan zaslepio. s kakvu flašku? Nisi čuo za flašku? 86% život. Nije fair. A da li je moguće da nas je isti lik upio? What the fuck is that? Ja sam umro posle, ti si umro pre, Ti si bio onaj glupak što je izleteo u njih. Jedan lik je napisao nešto dole, možete to pročitati. Upravo sad, dok ne stane. Nestalo je. To je bilo to za ovaj klip, nadam se da vam se svidio, ako jeste ostavite like, share i subscribe. Obavezno posjetite i Peki Bro kanal koji će biti dole u deskripciji. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Do tada, jedan veliki pozdrav!